Ok, snimamo, da počnemo. Dakle, kratki smo sa vremenom, kao što znate, evo ga Hejov most. U čemu razlika između Hejovog mosta i Maxwellovog mosta? Pa razlika je u tome što kod Hejovog mosta ovdje je takozvana paralelna induktivnost. Dakle, nepoznati elementi su vam induktivnost Lx koja je vezana u paraleli sa otpornošću Rx. Ta otpornost Rx vam obično modeluje kao je paralelna otpornost gubitke u jezgru i to je takozvana, dakle to je slang naziv, paralelna induktivnost. Dakle, imate gubitke koji su modelovani kao paralelna otpornost vašem kablu. Do čega to dovodi? Ako hoćete to da uravnotežite na frekvencijski nezavisan način, ovdje morate da stavite rednu vezu otpornika i kondenzatora. I evo nas, dakle, ovo mi više ne treba, dakle da služilo je svrsi. Evo uslov ravnoteže. Šta je uslov ravnoteže? Uslov ravnoteže je da je C1, C2, kompleksni brojevi, jednako C3, C4, pardon, dijagonalno pomnoženo, sekund, ja opet razmišljam jedno tri reda dalje, dakle, da je C1, C4, dakle, to su ove dijagonalne impedanse, jednako C2 puta C3. C2, C3 su vam otpornici, dakle, to je potpuno čista situacija. C1 je redna veza, prema tome, kad imate rednu vezu, ona se lako izrazi kao zbir dve impedanse. Međutim, C4 vam je paralelna veza i tu paralelnu vezu lakše izražavate preko admitanse. Prema tome, ovaj uslov lakše izražavate, lakše rešavate ako podelite sa C4, pa ćete dobiti da je C1 jednako C2, C3, puta y4, gde vam je y4 jedan sa z4. To mu je definicija admitanse y4. I taj uslov je prikazan ovde. Dakle, evo je prva impedansa, r1 plus 1 sa j omega c1. Okay? Onda, da je to jednako r2 puta r3, puta ova paralelna veza, ali njena admitansa, to je 1 sa r1 plus 1 sa j omega l4. Ovo vam mnogo pojednostavljuje račun. Dakle, pre nego što krenete da računate sa kompleksnim brojevima, da se gubite u jednačinama, razmislite na koji način ćete najjednostavnije jednačine dobiti. A znate da morate da izjednačite realne i imaginarne delove sa leve i sa desne strane. Uzmete pa izmnožite ovo što ima jedinu zagradu i dobit ćete da je R1 jednako, što ima i od omega, ovo i ovo. Ono što je realno je R2, R3, sa R4. Dakle, evo je realna jednačina koja obuhvata ovaj član. I onda dakle dobijete da je R4 jednako Rx, dakle Rx jednako R4, što je R2, R3 kroz R1. Dakle, prvu jednačinu smo dobili, prvi uslov ravnoteže smo dobili. Drugi uslov ravnoteže izjednačite imaginarne delove. Ono što je imaginarno vezano je za 1 sa j od omega C1. Dakle, 1 sa j od omega C1 mora da bude jednako R2, R3 podeljeno sa j od omega L4. J od omega i j od omega se skrate, te opet imate frekvencijski nezavisan most. Odakle dobijete da vam je L4 jednako Rx, to je R2 puta R3 puta C1. Šta vidite? Vidite da vam se R2 i R3 opet pojavljuju kao sijamski blizanci. Dakle, ne možete samo promjenom R2 i R3 u opštem slučaju ravnotežiti most. Dakle, morate da menjate još ili R1 ili C1. Najverovatnije ćete menjati nešto od R2 i R3 i najverovatnije ćete menjati R1 da biste mogli da ravnotežite most. Dakle, Hejov most, samo ekstenzija Maxwellovog mosta, ista ideja. U slučaju da R4 teži beskonačnosti, ako R4 teži beskonačnosti, R1 mora da bude jednako nuli. Dakle, R1 jednako nuli, uzmem ovo, obrišem, stavim kratak spoj. R4 teži beskonačnosti, izbacim do tavde, dakle, nemam gubitke u jezgru. I što dobijam? Dobijam onaj poseban slučaj Maxwellovog mosta, a u tom posebnom slučaju Maxwellovog mosta mi ostane samo ova druga jednačina koja me obuhvata R1 na bilo koji način. I to je to. Dakle, sveli smo se na prethodni slučaj. Ovaj most je po nečem specifičan i njega ćemo žestoko da iskoristimo malo kasnije. Koliko se ja bar nadam. Dakle, u svakom slučaju zavisi koliko ćemo da stignemo. On je karakterisan time da nikakav jednosmerna struja ne može da dođe na ove instrumente. Zato što imate za jednosmernu struju otvorenu vezu koja je kondenzator C1 i otvorenu vezu koja je kondenzator C2. Ovde sam ga napravio sam taj most u varijanti za balansiranje redne induktivnosti. Može se napraviti i varijanta za balansiranje paralelne induktivnosti. Kako se to može uraditi, uzmete pa razmislite. Da li ćete ovde da vežete paralelno otpornik ovaj da izbacite ili nešto drugo, up to you. Možete malo da se igrate sa tim ako vas interesuje advanced topic. Ono što mene sad interesuje jeste da treba ovo da uravnotežim. Ok.
Šta mi je uslov ravnoteže? Uslov ravnoteže mi je dijagonalna impedanse. Da je C1 puta C4 jednako C2 puta C3. Ok. Sve su mi nekakve impedanse, sve impedanse su mi rednog tipa. Prema tome neću da prelazim na admitanse, nemam nikakvu potrebu da prelazim na admitanse, nemam nikakvu paralelnu vezu. Ako je to tako, C1 je 1 se od omega C1. C4 je i od omega 4 plus R4. C2 je R2 plus 1 se od omega C2 i C3 je R3. Ok, to je to. Izmnožite, izjednačite realne i imaginarne delove. Iz realnih delova vidjet ćete da vas je i od omega skratilo i dobijete del 4 sa C1 jednako R2, R3, odakle vam je LX jednako R4, što je R2, R3, C1. Što se tiče RX-a, situacija je čista. Dakle, RX je jednako R4, što je jednako R3, C1 sa C2. I to je to. Dakle, gotovo, Ovenov most, nikakva opasnost da bilo kakav jednosmerni napon, ako primenite, ako imate ovde na ovom E, koji nisam označavao koliko mi je bio nebitan, ako imate neku jednosmernu komponentu, ta jednosmerna komponenta ni na koji način ne može da dođe na VAB, jer je blokiraju kondenzatori C1 i C2. I to je karakteristika Ovenovog mosta koju ću ja iskoristiti kasnije. Pauza, da obrišem table. Šta kaže vreme? Vreme kaže solidnih 6 minuta, odlično, pauza. Ok, nastavljamo sa novopopunjenom tablom. Dakle, nisam vam prikazivao brisanje table i prepisivanje. Dakle, Ovenov most za merenje inkrementalne induktivnosti. What is this all about? Pretpostavite da je ovaj KML4 sa nekakvim ferromagnetskim jezgrom. To ferromagnetsko jezgro ima nekakvu karakteristiku magnećenja, koji ima nekakvu BH krivu, evo da nacrtam neki mali histerezis, na laboratorijskim vežbama se merila kriva magnećenja jezgra. Da li ste to radili, mislim da niste, ali to postoji na laboratorijskim vežbama i kako se meri i zašto se tako meri, to sam vam pričao. Dakle, ovde je BH, ovde je BH. S druge strane, ovde će vam biti flux u jezgru, phi, odnosno to će vam biti srazmerno sa lambda, sa flux linkage namataja, a ovo h vam je srazmerno struje magnetizacije jezgra. I sad u čemu je stvar? Stvar je u tome što vam je induktivnost inkrementalno, dakle induktivnost L vam je jednako lambda kroz I, to ste učili u nekom predmetu, međutim imate inkrementalnu induktivnost L i na C koja vam je jednaka d lambda po di. Dakle, to vam je otprilike tangenta na nagib ove krive. Nije otprilike, nego to je tangenta na nagib ove krive u datoj struji koja vam određuje radnu tačku. Dakle, ovde vam je H bias, odnosno to odgovara I bias, nekakvoj struji polarizacije. Zašto je ovo značajno? Ovo mi je tekako značajno, zato što u elektronici vam obično imate predpolarizaciju koja je jednosmerna komponenta i vas interesuje u okolini mirne radne tačke kako se ponaša vaša induktivnost, a ne kako se ponaša u nuli ili ne kako se ponaša u bilo kom delu karakteristike. Kako se meri inkrementalna induktivnost, to je naše sadašnje pitanje. Tu ću baš da iskoristim ono gde sam stao sa pauzom prošli put, Ovenov most. Zašto? Zato što mi Ovenov most prekida tok jednosmerne struje i ništa jednosmerno ne može da prođe ka indikatorskom instrumentu, jer C1 i C2 blokiraju tok jednosmerne struje. I šta se uradi u tom slučaju? Imate Ovenov most i ovaj deo ovde vam je Ovenov most. Međutim, na Ovenov most dogradite napajanje mosta koje je malo specifično. Ovde imate jednosmernu granu za napajanje, a ta jednosmerna grana za napajanje se sastoji iz izvora jednosmerne elektromotorne sile E, koja nije kompleksna, iz kalema koji ima jako veliku induktivnost, pa ta velika induktivnost rezultira da je C tog kalema L jednako J omega L, što će izvesno da teži beskonačnosti. Na kojoj frekvenciji? Na frekvenciji ovog izvora koji je, recimo, omega 0, onda će biti J omega 0. Prema tome, za ovaj generator, ovo vam je beskonačna impedansa, odnosno otvorena veza. Ok? Onda imate RB, imate ampermetar. Dakle, ovim ćete da postavite struju magnetizacije ovog kalema. Kako to postižete? Pa evo pogledajte, ovo C je kapacitivnost koja teži beskonačnosti. Međutim, ta kapacitivnost je, bez obzira na to što je ona beskonačna, za jednosmernu struju otvorena veza. Prema tome, kad analizirate, napravite superpoziciju i ugasite na izmenični izvor, njega izbacite iz priče, vama će ovaj kondenzator biti otvorena veza. Ovaj kalem će biti kratka veza. Ovaj će biti kratka veza i šta vam ostane od kola? Ostane vam ovo DC ekvivalentno kolo. Dakle, ovo što vidite ovde, za DC svi kondenzatori postanu otvorene veze, za DC svi kalemovi postanu kratke veze.
jer nema indukovane elektromotorne sile. Odnosno, bilo koji izvod po vremenu d po dt za dc teže nuli, dakle on je nula. Ok. I sad u takvoj situaciji što imam, ne samo što teži nuli, nego za dc on čvrsta nula, dakle ono apsolutno nula, nije epsilon, nego je nula. Dakle, nisam lepo obrisao, ali razumit ćete šta sam teo da kažem. I sad, šta imate? Ovde imate struju jednosmerne polarizacije. To će da pogura ova elektromotorna sila. Nailazi na kratak spoj od kalema beskonačne induktivnosti, to je ovaj ovde. Ovi, vidite ga. Onda nailazi na RB kojim podešavate struju, tu struju i merite ovde. Ovo je amperometar, meri struju polarizacije. I koliko vam je to I? To I vam je jednako E kroz zbir otpornosti po ovoj konturi. A zbir otpornosti vam je RB plus R3 plus R4. Znači RB. To je B promenljivo, plus R3 plus R4. Dakle, u zavisnosti od toga koliko imate E na raspolaganju, evo ovde piše E, imate ovaj RB koji možete da podešavate struju, možete da iščupate taj RB pa da stavite da je struja polarizacije jednaka nuli, a maksimalna struja vam je, dakle, i maksimalno, vam je jednako E kroz R3 plus R4. Prema tome od R3, R4 vam zavisi koliko maksimalnu struju možete da pustite I naravno zavisi od E. Pa sad vi, prema tome šta je vaš problem, podesite koliko je R3, koliko je R4, koliko je E. Na ovaj način vi postavljate jednosmerne radne uslove na kabel. Međutim, ono što vas interesuje je za neizmenični signal da vam je most u ravnoteži, za neizmeničnu komponentu signala. Za neizmeničnu komponentu signala, za koju ćemo da smatramo da je frekvencija dovoljno velika, ovaj ovde, kondenzator ima impedansu 1 sa j omega c. Pošto c teži beskonačnosti, ova impedansa teži nuli I postaje kratak spoj. Ovaj kalem ima j omega, mislim sam to omega zvao omega 0, a nije j omega 0. Kada L teži beskonačnosti, ta impedansa teži beskonačnosti, odnosno to teži otvorenoj vezi. Prema tome, kada ja od desne šeme izbacim napolje kalem čija impedansa teži beskonačnosti, ja sam prekinuo jednosmernu polarizaciju. Ako sam nju prekinuo, ja uzmem lepo, pa obrišem I ove ostale elemente, pošto mi oni ne proizvode nikakvu neizmeničnu komponentu struje. S druge strane, C koje teži beskonačnosti se pretvara u kratku vezu I dobijete ovo. A šta je to? Pa to mi je najobičniji Ovenov most. I evo ga ovde taj Ovenov most. Dakle, u čemu je bio catch? Catch je bio u tome da vam ova dva kondenzatora C1 I C2 izbace uslov ravnoteže za DC. Dakle, DC uslovi vam ne utiču ni na koji način na uslov ravnoteže. I koji je uslov ravnoteže? Pa to se vam radio na pre dve tabule. Dakle, Lx je R2, R3 puta C1, Rx je R4 što je R3, C1 sa C2. I onda vi možete da izaberete šta hoćete da menjate, da vama bude povoljno od raspoloživog materijala koji imate I na taj način možete da merite inkrementalnu induktivnost. Drugi metod merenja inkrementalne induktivnosti ste videli na laboratorijskim vežbama ili biste videli na laboratorijskim vežbama kada biste radili laboratorijske vežbe. Toliko o Ovenovom mostu za merenje inkrementalne induktivnosti. Pauza za brisanje. Ok, sad je trenutak da pauziram, dakle, red radi, moram da vam ispričam jedan poseban most, a to je Vinov most, zato što ću vam na analognoj elektronici, koja je obavezan predmet, pričati na tenane oscilator sa Vinovim mostom, koji je jako poučan primer sistema automatskog upravljanja. Dakle, mnogo toga može da se vidi na njemu. I uvod u to je Vinov most, taj Wilhelm Wien je bio opasan tip koji je predavao electrical engineering, I nije se voleo sa Heisenbergom, ali o tom potom, to kad čitate istoriju fizike, moći ćete naći. What is my point? Ovo je most koji je specifičan I zato vam ga predajem jer je frekvencijski zavisan. E sad da vidimo gde je njegova frekvencijska zavisnost. Most je pobuđen sa nekakvim fazorom elektromotorne sile E pri nekoj frekvenciji omega 0 ili omega, ja ću ovde da pišem kao omega. I sad imam razdelnik R1, R2 koji mi balansira most, ovde imam R I C I ja ću analizirati poseban slučaj da bih smanjio fizikaliju oko računa, da mi je ovde dole isto R I C. Dosta zanimljiva stvar. Dakle, imam iste kondenzatore C I C I imam R I R. Zato sam ovo značio kao C3, ovo sam značio kao C4. Ovde mi je paralelna veza, dakle, očigledno je da ću uslov ravnoteže C1, C4, da je jednako C2 puta C3. Nije R. Eto, vidite šta radi čovjek kada razmišlja unapred. To C3 je R3, ali ja ću sada da ga napišem iz pedagoških razloga kao C3, da ga podvučem, kao da ne vidim
nije R3, daleko od toga. Dakle, C2, jeste u redu, C3 u redu, sve u redu, nije C3 sporno, nego R2 sporno. U sve u redu, zaboravite što sam vam rekao. I sad, what is my point? Moj point je, ja imam C4 koji mi je paralelna veza. Dakle, neću sad ovu paralelnu vezu da pretvaram u, da racionalim, nije da racionalim, nego da u imenjacu pravim realan broj, i onda ću da kažem da je C1 jednako C2 C3 puta Y4. Dakle, šta je C3? To je R plus 1 sa J omega C. A šta je Y4? Y4 je ova paralelna veza, znači 1 kroz R plus J omega C. Ok. I sada sa time, evo, piše Y4 šta je, piše ovde, i C3 šta je, piše gore. Uzmem, postavim uslovno teže, i dobijem da je R1, to je impedansa C1, jednako C2, to je ono što sam zaustio da kažem, to mi je R2, puta C3, uzmem pa zamenim C3 koliko je, puta Y4 zamenim šta je. Uzmem pa zamenim i vidim da mi je zgodno da ovo R2 prebacim na desnu stranu, dakle da ovu jednačinu podelim sa R2, da sve što je realno prebacim koliko mogu na levu stranu. I onda mi je to jednako R, što plus 1 sa j omega c, što množi 1 sa r plus j omega c. Ovo nemam izbora, nego moram da izmnožim. Sad malo fizikalije, r puta 1 sa r je 1. R puta j omega c je j omega rc. 1 sa j omega c puta 1 sa r je 1 sa j omega rc plus 1, što je, vam je 2. To 2 je izvesno realno. I imate imaginarno nešto, imaginarne delove, to su j omega rc, to je izvesno čisto imaginarno, nema realni deo. I 1 sa j omega rc, što je isto čisto imaginarno, nema realni deo. Prema tome, R1 sa R2 mora da bude jednako 2. Aha, super, znači R1 je jednako 2R2. Dakle, za ravnotežu nastav, ja mogu odmah da postavim da mi je ovaj R1, ili peš R1, da je jednak 2R2. Dakle, ja njega fiksiram, dakle, ova dva otpornika fiksiram, razdelnik fiksiram, i šta to znači? To znači da od ovog E će ovde biti 1/3 E kompleksa. To ću da se vratim na to na analognoj elektronici. Zašto razdelnik napona? Dakle, imate da vam je to R2 sa R2 plus 2R2 puta E kompleksno, što je jednako 1/3 E kompleksno u odnosu na masu koja je ovde. Ok, e sad, ostaje imaginarni deo, drugi uslov ravnoteže mosta. Imaginarni deo kaže da je J omega puta RC plus 1 sa J omega RC jednako 0. Dakle, nema ništa ovde imaginarno, dakle to mora da bude jednako 0. Šta ću da uradim? Pomnožim sa j omega rc. J omega rc puta j omega rc digne na kvadrat. To mi je minus, dakle j na kvadrat je minus 1. Omega na kvadrat, r na kvadrat, c na kvadrat, plus 1 je jednako 0. Aha, znači 1 je jednako omega na kvadrat, r kvadrat, c kvadrat. I šta ću odavde da odredim? Pa izvesno je da otpornici koji su jednaki mi nisu nepoznati. Ne mogu da imam dva nepoznata i jednaka otpornika. Onda šta mi je nepoznato? Znam da su sijamske blizanci, a ne znam kolika mi je otpornost. Ono što mi je ovde nepoznato i što mi se prvi put javlja u ovom slučaju jeste omega. Ovde vam je omega jednako znak pitanja. I onda dobijete da mi vam je omega na kvadrat jednako 1 sa r kvadrat c kvadrat. Pošto smatrate da vam je omega pozitivno, dobit ćete da je omega jednako 1 kroz rc. Odnosno, da vam je frekvencija tog signala jednako 1 sa 2 pi rc. I ovo vam je most koji može da vam služi za merenje frekvencije. Kako ćete da merite frekvenciju? Uzmete dupli potencijometar, a taj dupli potencijometar ste imali kod Thomsonovog mosta, te ako ga imate za Thomsonov most negde u laboratoriji, možete ga iskoristiti ovde, i kad dovedete most u ravnotežu sa dva jednaka kondenzatora, na osnovu otpornosti R, možete da odredite kolika je vaša frekvencija. Dakle, samo zamenite R koji ste izmerili, koji vam je poznat na neki način, i na osnovu toga možete da odredite frekvenciju. Dakle, Vinov most može da posluži za merenje frekvencije. Druge namene, analogna elektronika, kada budem pričao oscilatore. Pauza opet, gde smo sada na 20 minuta, dobri smo. Ok, snimamo se, crveno, dobro. Sledeća tema je merenje međusobne induktivnosti.
nikad žalije potrošeno vreme nego dok pišem. Dakle, šta je međusobna induktivnost? Ovde moram da vas setim nečega iz teorije kola. Plus, minus, B1, I1. Ovde je L1. On je spregnut sa Kalamun, to ono o čemu sam vam pričao, nisam vam pisao jednačinu, sa M, sa koeficijentom međusobne induktivnosti, sa međusobnom induktivnošću, ovde će biti I2, ovde će biti plus minus V2. Ja pišem elektroničarski, ali u ostalom vi ste sada svi elektroničari, nemam više studente koji su ne elektroničari, tako da mogu da koristim tu notaciju. Dakle, to je to. I šta kaže karakteristika elementa? Ovde imam dvoportni element, karakteristike elementa moraju da budu dve jednačine. Kaže ovako, V1 je jednako L1 DI1 po DT plus M DI2 po DT, a V2 mi je jednako M DI1 po DT plus L2 DI2 po DT. Dakle, to je karakteristika elementa izvođena na osnovu moje elektrotehnike, rezimirano u teoriji električnih kola, naučeno naravno nije nikad, ali kad vam bude potrebno, tad ćete da naučite. E, to je to. I šta meni interesuje? Meni interesuje dve stvari. Meni interesuje kako da izmerim M, dakle M1 je znak pitanja. Interesuje će me da izmerim koeficijent sprege, a koeficijent sprege ću da odredim tako što mi je M jednako K koren iz L1, L2. To mi je rekao osnovi elektrotehnike, OET, i ja neću time da se bavim. Dakle, šta ću da odredim? Dakle, meni je cilj da odredim koliko je K, a K mi je jednako, evo vam jednačina gore, M koji sam upravo odredio kroz koren iz L1, L2. Dakle, treba da odredim L1, L2 i M da bih našao koliki je koeficijent sprege K. Prema tome, K je indirektno merenje, nemam šta da filozofiram, moram da izmerim međusobnu induktivnost. Prvo pitanje, kako se meri L1? Dakle, L1 je jednako znak pitanja. Aha, pa evo vidite ovako. Ako stavim da je I2 jednako nuli, tada mi je V1 jednako L1 DI1 po DT. Što će reći da ja vidim samo ovde L1, ako mi je ovde otvorena vesna. S druge strane, ako na drugoj jednačini primenim istu logiku, ja kažem ovako, ok, važi, ja ću da otvorim prvi port, ovo je ovde, i onda ću da merim s ove strane induktivnost i to što vidim će biti L2. Zato što mi je MDI1 po DT jednako nuli, jer mi je I1 jednako nuli. I to mi je način kako se mere te sobstvene induktivnosti. Dakle, može da bude 300 kalemova spregnuto, makes no difference. Sve otvorite kalemove osim onoga koji merite. I taj koji merite, to vam je njegova sobstvena induktivnost, ta induktivnost koju merite. E sad se postavlja pitanje, a šta ćemo da radimo, kako da odredimo M? I tu postoji jedna fora koju ja vrlo rado koristim, a ta fora je metoda redne i antiredne veze. Dakle, redno-antiredno. Redno-antiredno. E, ajde vidimo šta znači to. To znači ovako, ajde kažemo rem. Ja uzmem ovaj kalem i ovde stavim tačku, ovde mi je i jedan. Onda drugi kalem, gde mu je tačka, ovde neka mu bude tačka, to je to. I ja sad merim induktivnost na ovom stranu. Na koji način ću da merim induktivnost? Doesn't matter. Na neki način merim induktivnost. Dakle, ovde mi je struja i 2. Ovde mi je napon V1. Ovde mi je napon V2. Ovde mi je plus napon, plus minus napon V. A I1 mi je jednako I. Dakle, to I1 je isto što I. Ok? A koliko mi je V? V je jednako V1 plus V2. Dakle, to V mi je jednako. Opet ja pišem tri reda unapred. Dakle, čemu je to V jednako? To V je jednako. Koliko je V jednako? L1 DI1 po DT plus M D... A, polako, šta je I1? To je I. A šta je I2? Pa to je isto I. Dakle, to je isto što je I. Dakle, M DI po DT. Ovo I1 mogu da obrišem 1, pošto je isto što je I. Plus, na drugom kalemu, M DI po DT plus L2 DI po DT. Prema tome napon koji merim vam je jednak. L1 plus L2 plus 2N, pa to množi DI po DT. A ovo ovde vam je L ekvivalentno EKV1. Dakle, kad ih vežete redno, dobijete L ekvivalentno 1, koji je L1 plus L2 plus 2N. Dakle, to ste dobili računom. Hop, povučem crtu i verovatno zamenim flomaster, pošto je i ovaj da ispusti dušu. Sad, naravno, opet ne znam, problem je kod flomastera što svi izgledaju isto. E, dobro, sledeća stvar je antiredno. Dakle, ovo je bilo redno. Šta će da bude antiredno? Antiredno će da bude tačka na netačku. Odnosno, evo ovde tačka. Ne, ovde je bilo tačka na netačku, to je redno. Ovde će biti netačka na netačku. Dakle, ovako, ovde će biti I1,
ovo mi je taj kalem L1, i onda ću back to back da ih vežem, ovde će biti netačka na netačku, ovde će mi biti struja I2, I evo nas plus minus napon V. Gde je I2 vidite? Dakle, vidite da vam je I, dakle I1 jednako I. I1 jednako I, što je jednako minus I2. Ok, ja imam ovde plus minus napon V1, imam ovde plus minus napon V2. I šta treba da uradim? Pa pogledajte kako su vam plusevi označeni, uvek su vam na tačkama, tako su označeni. Dakle, šta imam? Imam da mi je V jednako V1 minus V2, znači V1 minus V2. Što je jednako? Što je jednako? Koliko je V1? L1 DI po DT. Plus M DI2 po DT. A I2 vam je minus I, znači bit će minus M DI po DT. Pa onda ide plus. E sad ide plus. A šta je plus? M DI2 po DT, a I2 je minus I, pa ćemo opet da to pretvorimo u minus. Dakle, bit će minus M, minus M, DI po DT, pa onda još plus L2 DI po DT. Zašto? Zato što imate minus V2, a taj minus V2 ima L2 DI2 po DT, što vam je minus DI po DT. I to je to. Što vam je jednako? Što mi je jednako? Dakle, V vam je jednako, ajde ne moram da jednačim dalje. Što imamo zagradi? L1 plus L2 minus 2M puta DI po DT. Što vam je L ekvivalentno 2. Dakle, to vam je ono što imate u antirednoj vezi. Dakle, to vam je jednako L1 plus L2 minus, nije plus, nego minus 2M. Accurate. I šta sad? Sad ću da uradim sledeće. Uzet ću da izračunam koliko mi je L EQV1 minus L EQV2. Dakle, ja sam izmerio dve induktivnosti. Nađem njihovu razliku, a ta njihova razlika je L1 plus L2 plus 2M, plus 2M, minus L1, minus L2, pa minus, minus, da ostane plus, plus 2M. Aha, L1, L2, L2 cancel out, što je jednako 4M. Odakle vam je međusobna induktivnost jednaka 1/4 LEQV1 minus LEQV2. Ovo je mnogo moćan metod i ja taj metod koristim za merenje međusobne induktivnosti i koeficijenta sprege. Dakle, vi da biste spregnute kalemove karakterisali, potrebno su vam 4 mera. U prvom merenju izmerite L1, u drugom izmerite L2. Oni za merenje međusobne induktivnosti nisu važni. U još dva merenja, dakle ovo je jedno merenje, ovo je drugo merenje, onda treće merenje i četvrto merenje vam služe da odredite M. I kad imate sve to, možete da odredite koeficijent sprege K. I to je to. Na ovaj način se mere spregnuti kalemovi. Šta kaže vreme? Vreme kaže solidnih 30 minuta, dobro je, dobri smo. E sad, sledeća stvar je merenje, direktno merenje međusobne induktivnosti. To je prilično jednostavno, dakle, samo ću kratko da prođem preko toga. Ovo će biti direktno merenje međusobne induktivnosti, sledeća tema. A to direktno merenje kaže, aha, merim preko struje i napona. Dakle, karakteristiku elementa znam. Tako. Šta ću da uradim? Ja ću da uzmem, pa ću da napravim ovako nešto. Ovde ću da stavim nekakav elektromotornu silu. Ovde mogu ovde na red da stavim nekakav promenljivi otpornik, R bias na primer, kojim regulišem struju. Okay? Ovde imam primar, okay? Tu mi je L1, okay? To je to. Znači, to smo završili. E, ono što mi treba, ovde ću morati da merim jačinu struje. Dakle, evo ga ampermetar vaš. Onda imam ovde drugi kalem L2 i oni su spregnuti sa koeficijentom sprege. Ovde ću da stavim voltmeter i to ću da pretpostavim da je idealan voltmeter. Ok, i sad šta meni treba? Treba mi da izmerim M. Šta je M? Čekajte polako, šta mi ovaj voltmeter meri? Plus minus V2. A šta mi je V2? V2 je jednako, pošto struje I2 nema. To je M DI1 po DT jer je I2 jednako 0. A ako pređem u fazore, dakle ako pređem u fazorski domen, fazori, setite se toga s osnova elektrotehnike, a učit ćete na telekomunikacijama detaljno, dobit ćete da vam je V2 fazor jednako J omega M puta I1 fazor. Šta meri I1? Ovo je ovde ampermetar, on meri I1. Ovo vam meri
V2. Prema tome, kad uzmete apsolutnu vrednost, dobit ćete da vam je omega n jednako V2, pokazivanje efektivne vrednosti voltmetra V2, kroz I1, odnosno da je m jednako V2 kroz omega I1. Ok? Da li se to slaže dimenzijalno? V2 se meri u voltima. Onda, omega se meri u 1 kroz sekund ili radijan u sekundi, puta I1 se meri u amperima. Dakle, imate volt sekund po amperu, što je jednako Weber po amperu, što je jednako Henry. Dakle, dimenzijalno se slaže i sve je ok. To je još jedan metod za merenje međusobne induktivnosti. Samo sekund moram da uključim monitor, da vidim koliko je vreme. Dakle, vreme kaže 30 minuta. Recording time, ja, that's ok. Dakle, brzo smo ovo prošli, nije loše. I imam još 15 minuta da vam pričam i sad ide poređenje međusobnih induktivnosti. Mi ćemo da stignemo da završimo ovaj predmet kako treba. Dakle, sada ne moram, moram brzo da brišem, pošto ćemo izbaciti sa fakulteta, imam 20 minuta do izbacivanja i 15 minuta da snimim predavanje. Dakle, evo nas. Sledeća stvar je metod poređenja. Šta je metod poređenja za merenje međusobne induktivnosti? To, kad sam bio student, sam smatrao za potpuno kretenski metod i uopšte nisam znao zašto ga predaju, a kako to obično biva, to se, posle sam ga koristio u praksi u duži popravi. Dakle, u čemu je stvar? Imate jedan set spregnutih kalnova i taj set spregnutih kalnova izgleda ovako. Ok, to je to. Dakle, ovde vidite L1, ovde vidite L2 i imate koeficijent sprege M. Šta se desi? Ljudi koji motaju transformatore obično baš nisu mnogo koncentrisani, a obično neće neki mnogo veliki naučnici da se bave tim sportom, i onda se desi da imate puno škarta. Gde se puno greši, greši se puno tačkiranje. Odnosno, okrenu vam parove, okrenu vam krajeve i onda vam to napravi problem u energetskoj elektronici, to je na trećoj godini izborni predmet. I sad, da vam ne bi leteli u vazduh tranzistori, jer obično vam pogrešan transformator spali tranzistor, onda čovek koji pušta u rad zameni tranzistor, onda uzme pa mu opet odleti u vazduh tranzistor, naravno kriv je transformator, onda zaključi da ne valja tranzistor i tako vrti se u petlji jedno 20 tranzistora dok spali, onda zaključi da svi tranzistori ne valjaju, onda zovu mene i onda vidimo šta je problem bio transformator. Kako ćete da sprečite ugradnju pogrešnog transformatora? Vrlo jednostavno. Imate jedan transformator koji hoćete da ispitate. To je ovaj transformator ovde. Evo ga ovako. I vi se pitate da li je on dobar, da li je dobra njegova međusobna induktivnost. Okay. I imate drugi transformator, a taj drugi transformator ćemo da zovemo etalonski. Pretpostavite da je to transformator koji ste vi naučili. Okay. Evo ga, to je taj transformator. I kako ćemo sada da uradimo celu stvar? Ja ću sada da nacrtam kako meni odgovara da crtam. A meni odgovara da crtam ovako. Ja ću ovde da stavim tačku M i ovde ću da stavim spregu. Dakle, ovako ide sprega M. Čekajte, nisam ovo M napisao na lepo mesto, sad ću da napišem na lepšem mesto. Dakle, ovo obrišem i ovde napišem M. I sad šta se događa ovde? Ovo dva ću da podržim. Ovde ću da stavim otpornik, kao što sam stavljao kod ranih metoda Air Bands, nekakav koji je promenjiv. Ne mora da bude promenjiv, nešto, samo da pobudim, to je sve što mi treba. Čak ne bih nikako stavio promenjiv, jer će to samo da pravi zabunu kod ljudi koji puštaju to u pogon, prema tome zalemim ja njima otpornik i nemoj šta da misle, dakle RB, i to se prikači na nekakav izvor elektromotorna sila E. I to je to. I sad, šta imate ovde? Ovde imate plus minus, šta? A ako je ovo struja fazor I, ovde vam je J omega Ni. A što imate ovde? Imate plus minus J omega N puta I. My point je da ova i ova induktivnost su iste. Ovde vidite L1, ovde vidite L1. Ovde vidite L2, ovde vidite L2. Međutim, vi se pitate da li su međusobne induktivnosti iste. Ako su međusobne induktivnosti iste, onda kažete ovako, ovo ima plus minus, ovo ima minus plus. Ja uzmem ovo, povežem jedno na drugo, povežem ovo na ovo i ovde stavim indikatorski instrument. Ovde mi je VA, ovde mi je VB. I koliko je UAB? UAB, U, nisam ga prepisao, a osim toga mi je flomaster, opet sam uzeo neki pogrešan. Dakle, imam da mi je UAB, UAB, jednako, a čekajte, to je fazer. Opet ja moram da brišem, kad čovjek žuri ispada naopako, dakle UAB fazor, UAB fazor je jednako
Šta? Minus j omega, m i, ovo i je fazor, j omega je fazor, pa onda se još poklini za plus j omega, m i, što je jednako nula. Prema tome, ako su iste međusobne induktivnosti, tada vam instrument pokazuje nulu. Dakle, sve u redu. Ako imate očitavanje koje je različito od nula, nisu dobre međusobne induktivnosti. Ovo može naravno da se generalizuje, kaže, a čekaj, neću tako, nego ću da ovo m bude promenljivo, pa će to biti m etalonsko. Etalonska međusobna induktivnost je nauka za sebe. Te koliko je precizno, te kako se pravi, mnogo složena stvar. Ovo vam je odlično za testiranje komponenata koje puštate u proizvodnju. Dakle, imate jedan transformator ovaj dole koji ste vi zalemili i ožičili kako treba. I onda ovde samo na pinove neko ubada transformatore koje testira, ako instrument pokaže nulu, tere dalje. Ako ne pokazuje nulu, odmakne taj transformator, njega ćemo da reklamiramo kao škart, vidjet ćemo šta je s njim. I to mi je metod poređenja. Ono što meni nisu ispričali kad su mi predavali električna merenja, jeste šta metod poređenja radi. A metod poređenja je odličan za proizvodnju, jer možete vrlo brzo da proverite komponentu, a da ne merite komponentu. Samo je uporedite sa komponentom koja je talonska, kako ste vi rekli, hoću da bude ovako. I ako se slaže s njom, instrument pokazuje nulu. Ako se ne slaže s njom, pokazuje nešto različito od nule. Ako je različito od nule, ta komponenta se ne ugrađuje i onda se ispituje dalje šta je sa tom komponentom, ako mu je to za nešto bitno. Komponente koja košta malo, baš vas briga, bacite i to je to. Poslednja priča koju imamo ovde je Campbellovo kolo. Campbellovo... I ovo je još jedan primjer kako idiotske metode za računanje električnih kola neće dati rezultat u ovakvoj situaciji. To je daće rezultat, jedino što ćete se ubiti od računa. Šta je Campbellovo kolo? Campbellovo kolo je specifično kolo koje ima međusobnu induktivnost. Evo je ovde neki transformator koji ima međusobnu induktivnost, u kojoj znamo da se zove. Ovako ćemo ga povezati i ovde ćemo staviti kondenzator C. I ovde ćemo staviti pobudu, to će biti nekakav i fazor, i to je to, i ovde ćemo da stavimo indikatorski instrument. Taj indikatorski instrument pokazuje da je napon AB u AB je jednako nuli. Ako je u AB jednako nuli, ovde je izvesna stroj jednako nuli. Ok. Ako uzmete i napišete sistem jednačina, neke potencijale čvorove ili ne daj Bože konturne struje, to će biti zabava kakva može biti. Crtate stablo, pišete matrice itd. Meni treba kratak postupak pomoću koga ću ja da vidim kada je ovaj most, kada je ovo kolo uravnoteže. Evo ga kratak postupak. Kratak postupak kaže, čekaj, ako u AB je jednaka nula, ova struja ovde i je jednaka nula. Ako ona je jednaka nula, ovom u AB imamo ovde plus minus j omega m puta i. A i je struja koja teče ovde. Pošto ova struja ovde je jednaka nuli i ovde vam je i jednaka nuli, prema tome i ovde vam je struja jednaka i. Prema tome na ovom kondenzatoru imate i kompleksno, dakle ovde faza, kroz j omega c. Ok. Prema tome što ja imam? Imam da je j omega n puta i fazor plus, evo vidite plus minus, plus i fazor kroz j omega c jednaka nuli. Ha? Jel super? U jednom redu. Prva stvar koju vidite, ovo i ovo i se skrate. Kolike su oni? Zavisi od toga koliko je ovo j omega c, kolika je ovde induktivnost i tako dalje, tako dalje. To me sve prilično tanko interesuje ovo minuto. Ono što mene interesuje jeste, aha, ja sad imam ovo, ja pomnožim se j omega c, pa dobijem da je omega na kvadrat mc jednako nula. I šta mogu da uradim s ovim? Mogu da uradim puno toga. Mogu da kažem da mi je m jednako 1 sa omega na kvadrat c. Mogu da kažem da mi je c jednako 1 sa omega na kvadrat n. I mogu da ukažem ono za što se ovo eventualno može koristiti, a to je da je omega jednako 1 sa koren iz n puta c. Onda uzmete, stavite ovde promenljivi kondenzator i taj promenljivi kondenzator vam može pokazivati kolika je frekvencija ovog kondenzatora. Dakle, on ima svoju frekvenciju omega i ta frekvencija, kružna frekvencija omega je 1 sa koren z c, odnosno dobit ćete da je f jednako 0 šenona 1 sa 2 pi koren iz m puta c 1 kroz i to je to. Ok, kids, so where are we now? Ja sam probio termin nekoliko puta, pa da me ne biste ogovarali, evo sad smo na 40 minuta od početka ovog časa, ja ću sada polako da privodim kraju nastavu iz električnih merenja. Što da vam kažem?
Zadovoljan sam time što su predavanja konačno snimljena. Ja bih želeo da vam predajem još jedan termin, da vam pričam priču oko mera nesigurnosti na svoj način, mada ste vi čuli na fizici već o nekim obaveznim vežbama ili nečemu, tip A, tip B. Nešto sam vam o tome pričao na početku. Ove godine jednostavno to nećemo stići da uradimo, to mi je naravučenije za sledeću godinu da pričam brže nego što sam pričao sada. To je jedna stvar. Druga stvar, najveći problem je što niste prošli laboratorijske vežbe. Jer laboratorijske vežbe iz elektronike, kojih će biti gomila, nijedno od njih vam neće zahtevati računanje merne nesigurnosti, mada to morate da znate i treba da znate, pogotovo ako radite nešto preciznije ili pametnije. Ali će vam svaka od tih laboratorijskih vežbi zahtevati rukovanje instrumentima. Rukovanje instrumentima je nešto što ne može da se uči na laptopu, ne može da se uči na telefonu, kao što ne možete da puštate kvačilo na telefonu ili na laptopu i da naučite da vam se motor ne gasi, ili da imate osjećaj koliko treba da smotate volan da biste prošli određenu krivinu. Dakle, to mora da se uči u laboratoriji. Mi smo imali sreće. Ja sam prvo skratio laboratorijske vežbe na jednu polovinu, da bismo se uklopili sa mogućnostima, a onda posle toga su nam prekinute laboratorijske vežbe, u čemu ja nisam učestvovao, ali šta da radimo tako kako je. Ne mogu da kažem da nema opravdanja, ima opravdanja za to. Da li odgovara vašem obrazovanju, ne odgovara vam svake sume. Dakle, ono što vama nedostaje su laboratorijske vežbe. Sve ostale predmete, osim električnih merenja, ću uspeti da završim u ovom semestru bez štete poznanja studenta. Međutim, električna merenja neću uspeti da završim bez štete poznanja studenta. Što je trebalo da ispredajem, ja sam ispredavao. Možda bi mi prijalo još da imam dva časa da vam na tenane ispričam još neke teme, ali i ovo je sasvim ok. Predavanje zaokružuju temu. Međutim, prava stvar je da naučite da koristite instrumente, a to se ne uči na tabli, ne uči se na YouTube-u, uči se u laboratoriji. Žao mi je zbog toga, ali ono što smo mogli da uradimo, to smo uradili. Imajte u vidu to i kada budete radili laboratorijske vežbe, probajte to catch up, da naučite da koristite instrumente. Kada počne život da vas melje, kad počnete da radite, nećete imati vremena da se vratite, da naučite da koristite instrumente. A s druge strane, uvek ćete imati strah od tih instrumenta. Poenta onoga što sam hteo da vam prenesem jeste da to nije ništa strašno. Da sve to mora da se može da se nauči, ali ne može da se nauči gledanjem video materijala što radite sada, nego mora da se nauči u laboratoriji. Prava stvar je da probate to da osetite. Probajte to catch up kasnije na laboratorijskim vežbama, imat ćete ove beleške za predavanje, imat ćete ove snimke predavanja, vidjet ćemo šta možemo da uradimo, da kompenzujemo ovu korona generaciju za laboratorijske vežbe izmerenja. Meni je beskrajno žao, bilo je 9 laboratorijskih vežbi koje su bile baš po mom ukusu onako kakve sam ja laboratorijske vežbe želeo da imam, gde sam se ja zabavljao praveći te laboratorijske vežbe i iskren da budem, nisam ih pravio za vas, pravio sam ih za sebe, da se ja zabavim i da ilustrujem samom sebi ono što sam želeo da vidim dok sam bio student. To je to. Ok, kids, good luck, take care i čujete se. Očekujem da će merenje da prođu lako. To je to. Daj, bye.